Učesnica elite Maja Marinković ne može da se smiri nakon svađe i tuče sa dečkom Stanislavom Krofakom. Po ceo dan plače i priča kako ne može da veruje dokle je sve otišlo. Njoj je odmah prišao lepi Miće kako bi je tešio, ali je jedva uspevao u tome. Problem se napravi u sekundi, a rešava se danima. Smiri se, ajde, rekao je Mića. Mićo, ništa ne valja što uradim, ne znam šta mi se dešava u poslednje vreme, haos mi je u glavi, haos mi je u životu, jadala se Maja. Biće sve okej, samo se smiri i izluftire, ne možeš tako za sve stvari da reaguješ impulsivno, treba valjda nekad i da se smiriš, pa da nešto kažeš ili napraviš sledeći potez, rekao je Mića.